A Miana. Miana. Ciao Miana. Bravo. Tu spori, tu pantera. Da... Ja, no, pantera, pored malo levo tvoje ili desno, to. Se vidi pantera. Pantera se vidi, ne. Sve se vidi. Zašto kasniš, Miana? Pa ne kasni, brate. Putovala sam iz Zagreba. Ka nama, ka nama. Kako zvezde tižu poslednje? Da, aparatima možete će se... Zvezde, tako, nadam se. Iz vašeg usta obožuju, što bi se rekao. Ajde, predstavi se. Špijoli da ih nemaš. Šminku. Ne šminku, pa vidiš što je to. Kjesi, ovo isto je kod mene. Ma da, sad kad krene da šara po Zagrebu da imam sliku, e. Ostani tu, ostani tu. Vidim tu da ja točno da opustio već pita, majci. Čekaj. Ajde, jedan, čekaj da nisam sve, sad jedan tvoj ljubac žešći nego prošli put. Da ima bolje od njih. Tako.